Što? Gde smo mi? Čeka vas nevjerovatan izazov. Morat ćete da pokažete svoje sposobnosti. Treba dobro da crtate. U prvoj rundi morate nacrtati popit. Onaj ko za minut napravi najbolji crtež dobit će ovu igračku. Ali crtat ćete ne bojama, već bombonama Skittles. Oho, to će biti zabavno. Vaš minut je već krenuo. Jel krenuo, kažete? Onda vreme da probam svoje omiljene bombone. Bombona Skittles imaju veoma svetle boje, što znači da uz njihovu pomoć mogu napraviti odličan crtež. Mislim da ću uspjeti. A ja imam bolju ideju. Šta ako pretvorim bombone u prave boje? Za to mi treba paleta i malo vode. Savršeno! Sad imam puno različitih boja. Što? Ne, neću dozvoliti Jane da pobedi. Treba voda, kažeš? Biće voda. Pogledajte kakva lepota. Sada liči na crtež koji će pobediti u ovoj rundi. O, šta ja da radim? Slučajno sam pojeo bombone. Oho, Barbie, možda da uzmem tvoj crtež? Kako da ne? Koliko sam se trudila? Skloni ruke. Pa deco, nemate više vremena. Pokažite mi ko je šta nacrtao. Pogledajte, jel vam se sviđa? Jel me zavitlavaš? Na papiru nema ništa. Andy, to ne valja. Prokletstvo, ali Skittles je bio jako ukusan. A ja sam dala sve od sebe, samo što je zbog ode srce ostalo na stolu, ali zamislite da je sve u redu? Ne, crtež mora biti čitav. A kako vam se sviđa moj crtež? Da, Jane, ti si pravi umetnik. Mislim da je pobednik očigledan. Jane, dobiješ taj ogromni popit. Kako to? To je bilo naša nagrada. Tačnije moja? Andy, hoćeš da ti dam popit? Nije mi žao. Daj mi. Ne diraj, jesi normalan? Dobro, dobro. Izvini, Jane, ali Barbie je očigledno protiv. Šta će nam toliko sosova? Jer ćete u ovoj rundi crtati njima. Vaša nagrada je riba. Fuj. Imate samo 1 minut. Mislim da treba da se potrudim jer ovdje postoji neka zamka. Ako su dobre nagrade za dobre crteže, onda su loše za loše. Ovaj put sigurno neću jesti. Želim da pobedim. Andy, izvini, ali bacaš smeće pravo u mene? Jao, kako sam mogao? Jane, izvini, nisam primetio. Ma sve u redu. Zašto pomažeš joj? Kako te nije sramota? Ispravljam svoju krivicu. A sad bi trebalo da krenem da crtam. Koji sos da uzmem? Izgleda da je izbor već napravljen. I taj izbor je super. Nadam se da ću nacrtati istu ribu. Andy, dobar si, riba ti je stvarno cool. Sad mogu i ja početi da crtam. Mislim da je najbolji način da to radim prstima. Lako ću vas sve pobediti. Samo ću probati malo sosa. Wow, kako je lep. To je to. Nemam više sosova. Nadam se da ova kula neće pasti. O ne, šta sam uradio? Crtež je uništen. Društvo, ostanite. Pokažite svoje crteže. Već? Prokletstvo, nisam završila. Jane, ti si prva. Jane, svaka čast. Stvarno mi se sviđa tvoj crtež. Andy, vidi kako je lepo. Ha, kako
si naivan? A kako vam se sviđa moj crtež? Trudio sam se. Misliš da je to smiješno? Prestani da me zvitlavaš. Šta, ali imao sam crtež stvarno. Izgleda da je Barbie za sve kriva. Barbie, tvoj crtež je srednji. Kod Jane je bolji. Kako te nije sramote, Barbie? Nisam htjela da izgubim. Riba ide Andyu. Više nećeš da me zavitlavaš. Ali mrzim ribu. Ne brini, znam šta će ti sigurno pomoći. Vatra. Možeš spremiti ukusan ručak od ribe? A kako ovo radi? Gde se uključuje? O, našao sam. Ups, izvini, Barbie. Jane, ti si genije. Pogledaj kako ovo ukusno izgleda. Biće još bolje kad ukrasimo ribu povrćem. Tada će sve biti idealno. Jane, tako si pametna, to je jako ukusno. Nagrada ovog puta je prilično čudna, ali svejedno je dobra. Čeka vas prelepa haljina. Wow, kako je lepa! Halo, jel me čujete? Čujem te, prestanite da pričate, vreme je da crtate, minut je krenuo. Oho, još nikad nisam crtala 3D olovkom. Ni ja, ali mislim da to nije teško. Kakva lepota, crtati 3D olovkom je baš zgodno. Ja imam drugačiju ideju. Prvo ću napraviti detalje. A ja imam još bolju ideju. Boli me uvo za haljinu, napravit ću autić. Dobar, brz i lep. Gledajte kako brzo ide. Jao, ponašaš se kao dete? Napravila sam odličnu haljinu. Jao, ali uopšte ne čvrsto. Slušaj, Andy, tako dobro praviš stvari 3D olovkom, možeš li mi pomoći? Vrlo rado. Ha, dečak pravi haljinu? Društvo, pokažite mi šta ste napravili. Minut je prošao. Oho, Andy, iznenadio si me. Ali to nije moje. A Barbie me je razočarala. Gde je druga polovina haljine? Jao, mislila sam da je tu. Žao mi, moja haljina se raspala. U redu, i onako sam već odlučio da će pobednik biti Andy. Čestitam. Jao, kakav užas. Andy, postaćeš zvezda Instagrama? Da li ste spremni da vidite pravo kralja? Evo ga. Ali kruna će u tren postati vaša ako je lepo nacrtate. Zaista bih voljela takvu krunu. O da, Jane, kruna će ti baš lepo stajati. Ojoj, zaljubljeni par. Vaše vreme već krenulo, požurite. Kako crtati šminkom? Nemam pojma da je koristim. A meni se čini da će crteži spasti baš lep. Andy, uzmi karmin da bi isto nacrtao lep crtež. Hvala na savjetu. Ovim tempom će me oni zaobići. Šta da radim? Tako je, male zlatne mrvice će me spasiti. Odakle to leti? Opći. O ne, žao mi je, Jane, nisam hteo. Nisam ja kriv, stvarno. Tako vam i treba. Jao, sad mi je crtež uništen.
uzmi moj crtež, a meni daj svoj i nemoj da brineš. Hvala ti, ti si pravi džentlmen. Treba samo malo popraviti tvoj crtež. Okay. I ja ću od tvog također napraviti krunu, samo papirnu. To je čak i bolje od crteža. Sad neće stići da nacrta lepu krunu, a ja imam više šanse za pobjedu. Mislim da malo šljokice neće škoditi. Kakva lepota. Sjajno. Kakva je vlasnica, takva je kruna. Djeco, vreme da pokažete crteže. Jane, ovo ne valja. Ranije si crtala mnogo bolje. A ja sam napravio origami. Cool je, zar ne? Originalno, ali potreban je crtež. Kao kod mene? Tako je, Barbie, svaka čast, ovo je najbolja kruna koju sam video, tako da ti dobiješ nagradu. Sad sam prava princeza, a ne neka Jane. Još samo princa da nađem. Evo ga, kako brzo. Dragi prinče, hoćete li me odvesti u svoje kraljevstvo? Jao da, kraljevstvo bubulica. O ne! Znaš šta, Jane, imam i za tebe krunu. Neka nije zlatna, ali napravljena je s ljubavlju. I cveće isto za tebe. Hvala ti puno, Andy. A sad, hajmo da pojedemo po sladoladu. Idemo. Jo, gde smo mi? Čeka vas izazov. Neko od vas će dobiti čokoladnu fontanu. Dobit će ona koja je najbolje nacrtao ovim flomasterima. Ali postoji jedna veoma važna stvar. Morate slikati ustima, a ne rukama. Imate samo 1 minut. Moram da pobedim jer nema nikoga boljeg od mene. Šta? Izgubit ćeš. Jer ću ja imati najbolji crtež. Bingo! Ti? Zar fontana može biti plava boja? Ne, ja ću pobediti. Pogotovo što sam smislila dobru ideju. Zašto duvati boju kad mogu samo skinuti poklopac? Wow, zašto se ja nisam sjetila toga? Treba probati. Ups, juj, padam. Jesi li probala, a? Kakvo je? Suzy, kako te nije sramota? Bolje da si pomogla drugarici, a ti se samo smiješ. Nema veze, naučit ću te ja. Pera će mi pomoći. Šta da radim sad? Izgleda kao da mi je paradajz stanuo ili nešto još gore. Sad će Suzy sigurno izgubiti. Jel tako? Još se smiješ? Onda ćeš i ti izgubiti. Eto ti. Kakav užas. Mila, i ti ćeš dobiti. Ne, nemoj, molim te. Devojke, vreme je isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Julio, odakle je ta crvena mrlja? Jesi li prosla boju? I na lice isto. Suzy, zašto je kod tebe sve crveno? Da li ste zajedno jeli paradajz? Takvi crteži ne mogu pobediti. Nije ni Milin crtež dobar, ali je barem bez crvenih fleka. Okay. Mila, pobedila si. Juhu, osvojila sam nagradu. Zdrava, ukusna čokolada. Hoćemo i mi čokoladu? I mi ćemo je dobiti. Kako ukusno. Dobro je što sam ja je dobila.
Oduševljena sam. Hej, gdje je sva čokolada? Je li je neko popio? Kako mu nije sramota? Ma bežite bre. Ovaj put vaša nagrada će biti mnogo bolja. Vidite li ovog slatkog psa? Dakle, nagrada nije on, već njegova kaka. U ovoj rundi ponovo morate slikati ustima. Dajte sve od sebe. Vreme je krenulo. Mislim da ne postoji ništa lakše od crtanja kake. Da bi crtež bio još bolji, treba dodati mu neki miris. Čak znam kako da uradim to. Jo, šta to tako smrdi? Jel neko umro ovdje? Ili se nešto pokvarilo? Jo, muka mi je. Ups, da, već dugo nisam prala noge, pa šta? Crtati nogom je teško, ali crtati laktovima je mnogo bolje. Ups. Pa dobro, nema veze. Imam još puno ovih flomastera. Hajde već. O ne, zaostajem. Devojke, prestanite da crtate, vreme je da pokažete šta ste uspjeli. Eto, gledajte. Mila, kako ti nije loša, ali video sam i bolje. Evo, na primjer, kod Suzy, to je sjajno. Super, oduševljen sam. Cool. A kod Julie, kaka nije baš. Vidi se da je htjela da izgubi. Uspjela si. Tako da pravu kako dobiješ baš ti. Šta? Ali postalo mi je loše zbog Suzy. Neću jasti taj užas, nema šanse. Moraš, takva su pravila. Joj, kakav užas. Zamislit ću da je to samo čokolada. Da li je stvarno probala kaku? Ne, to je stvarna čokolada. Devojke, hoćete li i vi? Ne, hvala. U ovoj rundi vaša nagrada će biti riba. Mirisna i baš ružna. Ali slikat ćete s osovima. Mislim da je to baš zabavno i neobično. Dakle, možete početi, vreme je krenulo. Nikad nisam crtala s osovima. Nadam se da to nije mnogo teško. Jao, koliko ih imat ću tako veliki izbor. Ali zašto je svo smeće na meni? Nisam ja vam kanta za smeće. U redu, hajde da počnemo. Ovo će biti najukusniji crtež koji sam ikad slikala. Počet će od kečapa. A ja ću početi od sirnog sosa. Žuti je taman za ovu gadnu ribu. Hajde da počnemo. Jo, ovaj sos se brzo završio. Moram brzo naći nešto drugo. Oh, yeah. Odlično mi ide. Svaka mi čast. Jo, čak i Suzy ima bolje crteže od mog. Moram da požurim. Tako je. Imam 5 prstiju, dakle 5 četkica kojima mogu crtati istovremeno. Ovaj sos miriše baš lepo. Mislim da neće ništa biti ako ga probam. Baš je lep. Ne, ovog je malo, hoću pojesti još. Mila, da li to jedeš sosove? Ali nemamo ni pomfrita. To je to, nema više sosova. O ne, ne na moj crtež. Joj, sve sam upropastila. Tako ukusno. Prokletstvo, sve sam pojela.
Sad ću sigurno izgubiti. Pa, vreme je isteklo. Dajte mi da vidim šta ste nacrtali. Ostaje mi samo jedan izlaz. Da se zamenim crtežima sa Suzy. Čekam. Julie, šta si uradila? To uopšte ne liči na ribu. Mila, pokaži šta si ti nacrtala. Izgleda super. Za sad je to najbolji crtež koji sam video. Suzy, uopšte se nisi trudila. Onda ću ti morati pokloniti ovu ribu. Nadam se da voliš jesti sirovu ribu. Ja, ali to je prevara. Ha, neko će morati da jede gadnu ribu. Zašto odmah gadnu? Mogu je spremiti. Imam čak i vatru kod sebe. Juj, šta to radiš? Ups, izvini, ne znam kako se to koristi. Izgleda da je treba usmjeriti na ribu. Pogledajte kako lepo sad izgleda riba. Napokon ću moći lepo da ručam. Svaka mi čast. Devojke, ovaj put možete dobiti najslađu nagradu, ovu macu. Ovog puta morat ćete da slikate na licu. Ko najbolje nacrta dobit će ovog mališana. Kao i uvek imate samo 1 minut, tako da krenite. Ja već izgledam kao maca, tako da neću morati da crtam puno detalja. Suzy, precenjuješ sebe. Svima je jasno da ću ja pobediti. Eto, nacrtala sam nos. Sad brkovi. Aha, niko nije zabranio upotrebu ogledala, zar ne? Nemam pojma kako crtate bez ogledala. Sa njim je mnogo lakše. Skoro sam završila. Vi mi niste konkurencije jer sam ja najlepša maca ovde. Jo, Mila, vidi. Julie vara. Koristi ogledalo, ali to se ne smije raditi. Mislim da treba da je naučimo. Slažem se, već znam kako. Hej, šta to radiš? Zašto? Pokvarit ćeš mi šminku? Jo, sad ću definitivno izgubiti. A tako sam htjela da dobijem ovu macu. Smislila sam kako da eliminišem još jednu konkurentkinju. Slušaj, Suzy, nisi dobro nacrtala nos. Daj da ti pomognem. Hajde, ako ti nije teško. Rado ću ti pomoći. Eto, sad izgledaš mnogo bolje. Kao prava mačka. Hvala ti puno, ti si pravi prijatelj. Pa, hajde da odlučimo ko će dobiti ovu slatku macu. Julie, ne mogu ni da gledam to. Nisam to očekivao od tebe. Suzy, a šta si ti uradila? Ne glumimo ovdje gusara. Šta? Mila, baš si bezobrazna. Mila danas izgleda najbolje. Dakle, ti si tako ja dobio ovog slatkog prijatelja. To, ja ću te voleti, maziti, hraniti. O ne. Izgleda da je Mila alergična na mačke. Nema veze, mi ćemo se pobrinuti za nju. Jo, Mila je pocrvenela. Treba nam doktor. Jel da, dušo? Kako si sladak. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday.
Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Cool. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Man. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Oh, hey. Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Oh. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Oh, man. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Hey. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo. Jesi li isključio šporet? Hey. Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka ne ispekla? O ne. Oh, no. Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Oh, really? Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Come on. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. What? A nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super, moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo.
a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pica, a to je čudno. Eni, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice.